Sve Živković, ako bi da merimo značaj nekih pobjeda, ova šesta, ovaj šesti uspeh, i rekao bih, bio posebno težak jer je stvorena bila atmosfera da se nastavi. BSK je odličan tim i ovo je potpuno zaslužena pobjeda. Trebalo je da bude i ubedljivija. Sad, želim da prespavam, da ohladim glavu, pa da analiziramo kroz video analizu, da vidimo činjenice da smo imali 200% šanse u prvom povremenu i da smo imali par izglednih situacija u drugom, i pogotovo u drugom povremenu smo kontrolisali igru u svim segmentima. I onako, opet želja, taktička disciplina i borba su nam doneli ovaj rezultat, nagrađeni smo i za taj jedan gol. Da li je moglo ubedljivije, ne znam, ali na kraju su gosti promašili jednu vrlo izglednu situaciju, tako da ne bi sad da budem nezahvalan na tome, moglo je vrlo lako se završiti 1-1. Dobro, ali Radnički je držao igru, držao. Apsolutno, ovo je naša jedna od najzrelijih i najboljih utakmica do sada u prvenstvu, i to me vrlo raduje. Mi i dalje lebdimo na krilima ovih pobeda. Ja čestitam iskreno. Zahvaljujem.